Gospodine Tošiću, vi ste u dvostrukoj ulozi, nije vam lako, ali ja bih rekao da ipak zadovoljstvo. Vi ste čovjek koji živi za ovo, koji je profesionalac, čovjek od futbala i za futbal, tako da malo pre ste završili trening sprintivom, sada ste sa podmatkom. Sa Slobodanom Đoševom, po vašem odobrenju, sam razgovarao o podmatku, a vas ću naravno pitati sa kakvim izgledima putujete u Kladovo. Malo pre sam razgovarao sa Ristovom. On je rekao da će do kraja prvenstva učiniti sve fudbaleri da na neki način isprave neke nepravde ako to bude moguće i ako nam se to bude dozvolilo. Pa, pre svega zahvalio bih vam se na najavi. Kao što ste rekli, sa Slobodanom Đoševim zajedno radimo sa prvim timom i sa omladincima. Teško je, to su tri treninga dnevno, dve utakmice nedeljno, međutim ove nedelje će biti, za ovih 8 dana 6 utakmica ćemo imati. Tako da bit će naporno, bit će teško, ali unapred se radujemo svakoj utakmici. Mi zbog toga i treniramo, zbog toga smo tu, ako može svaki dan bi igrali utakmice. Što se tiče prvog tima i Kladova, mi idemo sa ambicijom da pobedimo, znači nikog ne respektujemo, to je ekipa koja je ovde kod nas pokazala nešto. Znači, možda i najmanje od svih. Možda i najmanje od svih, ali vidimo da su oni četvrti na tabeli, znači da se nešto u polu sezoni promenilo kod njih. Oni tamo imaju dobar teren i mi smo spremni i dogovorili smo se da krenemo tamo na pobedu. Vi imate bilans odličan kako ste preuzeli prvi tim, tako da nastavite tako. Hvala, pa imamo dve pobede, znači ne bih rekao da je to sad, ne možemo da preuzimamo ničiju zaslugu, to su momci znači, radili sa trenerom Kuzmanovićem pre toga, ja sam bio tu asistent s njim, tako da sam upoznat u taj rad koji su imali, ali sve u svemu njihova je zasluga i ako izađu sa tom željom i tim zalaganjem kao u ove dve utakmice, mislim da nećemo imati problema. Kakva je situacija što se tiče tima, komu ne može? Svi su zdravi, Marko Nikolić putuje, ostajemo bez njega, on ide na Island. Denis Ristov ima kartone i Stefan Ćirić imaju parne kartone, pa još uvek smo u nekoj maloj dilemi kog ćemo da odmorimo u Kladovu, a kog ovde u Pirotu.